Posle dužeg vremena u gradu na Begiju, na radost mnogih, reperi su došli. Ovaj put Bigru i Paja Kratak. Pa dobro nam došli i predstavite nam se. Bolje vas našli. Mi smo reperi iz Beograda, to je beogradskog naselja Medaković. Bigru i Paja Kratak imaju dosta pesama iza sebe. Da li ima nešto što možemo očekivati novo u nekom narednom periodu? Pa ovako, trenutno nemamo ništa u planu. Fokusirali smo se, imali smo dva velika koncepta u Novom Sadu i Beogradu u proteklih par meseci, tako da nam nije bio fokus na izbacivanju pesama. Sad smo se fokusirali na novi album, ali nećemo da žurimo, polako snimamo, pa kad izbacimo. Biću sigurno par singlova umeđu vremenu, ali o tom potom nije još pravo vremena. Da, i naš kanal trenutno funkcioniše kao label, imamo dosta medijskih mladih izvođača, investitori kojima želimo da pomognemo, tako da oni konstantno izbacuju svoje pesme na naš YouTube kanal kao i Spotify, Deezer i tako dalje. I vas u stvari populacija nije samo mlađa da sluša, već i starija. Menja se i publika, mislim, u zavisnosti, pošto obrađujemo dosta tema, tako i svako publike može nađi neku pesmu koja nam govore i koja je, da kažemo, konkretno za njega. Obradili smo, da kažem, dosta tema, tako da verovatno da ima za svakoga ko nešto. Da li ste vi nešto još obradili, jer mi smo videli na vašem Instagram profilu da vi izdajete sutra, 17. decembra, nešto u 12 sati. To je da, to je sutra će u 12 sati izaći pesma Budžija. On je isto dečko koji je, da kažemo, u okviru našeg labela, tako da je veoma perspektivan i mlada nada i talenat repuzo. E, drago nam je. A po čemu ćete vi pamtiti ovu 2022. godinu? 2022. definitivno, što se naše, da kažemo, karijere tiče po konceptu u Beogradu i Novom Sadu. To je, da kažemo, prekretnica neka, možda čak i što se sve ukupne naše karijere, da kažemo, tiče. Mi smo imali prilike da pogledamo i možemo slobodno da kažemo da ste vi iznenadili mnoge. A opet nam je drago da ste se pojavili negde u vreme kada rap muzika i nije bila toliko slušana i vraća se tamo gde u stvari treba da bude. Tako je, da. U jednom trenutku je, da kažemo, rap možda malo zatajio, ali eto, sada ima dosta izvođača koji snimaju, da kažemo, tu old school rapčinu i vraća se, pošto ste i rekli, na prave staze. Hvala vam puno. Pozdrav sve pratioce SV medije i šta u novoj godini sve šta poželite to i da ostvarite.